ih probudiš, daj da ih vidim. Evo ovako, sad sam zvanično počeo i sa snimanjem. Vau, wow, šta je dečice? hvala vam stvarno od srca što ste ovde. Lagano ćemo da krenemo, pa ako se usput bude priključio, to je sasvim okej. Evo, ja ću odmah da krenem, sam vam spremio jednu prezentacijicu, prosto pošto ja kad krenem da pričam to ume da ode. Pa čisto da mi bude smernica. Dakle, ja neću posebno da vam se predstavljam, verujem da me vi svi već dobro znate. Ja volim generalno da, to jest sve manje volim da pričam ko sam, šta sam, svoje uloge, svoje na takozvane titule i tako dalje. Mnogo više volim da pričam o tome šta radim i šta želim da radim. A prvo da vas pitam samo, jel se dobro čujemo, jel me dobro čujete? Odlično. Samo neka mi kaže. E, super, važi. Okej. Znači, ja generalno ne volim da pričam puno, da se predstavljam, ovo sam, ono sam. Znači, najviše volim da pričam o tome šta ja zapravo radim i šta je negde moja misija. O tome bih sada onako samo kratko, mada i to već negde znate. Moja misija je zapravo da se povežem sa što više vas, sa što više raznih ljudi, da zajedno otvaramo ova vrata koja vidite. To su vrata svesnosti, da ulazimo sve više i više u taj neki svesni život, da sve manje živimo na nekim autopilotima i da zaista imamo svoju slobodnu volju. Jer generalno, dok god živimo u nesvesnom životu i dok god dozvoljavamo da ono što se oko nas dešava određuje i naš život, mi nemamo slobodnu volju, mi zapravo samo se bacamo sa jednog kraja na drugi i to onda više zaista nije život koji sigurno želimo. Tako da, moja misija je da zajedno širimo tu svesnost i svako od nas, svako od vas, pa i ja sa vama, ima obavezu i dužnost da sve ono što je naučio, što je spoznao, što je njegov život napravilo drugačijim, vrednijim, ima obavezu i dužnost da to podeli sa drugim ljudima i sa ljudima oko sebe. Kako god, to ne mora da bude na ovaj način, ne mora to da bude ova vrsta rada, ali kroz vaš rad, kroz vaše profesije, kroz vaša zanimanja, jako je važno da sa ljudima delite sve ono što ste spoznali, što ste vi osvestili, jer na taj način ćemo mnogo ljudi da pokrenemo i zapravo učinit ćemo zaista da se mnogo života unapredi, da ne kažem popravi, jer mi nismo pokvareni, jednostavno malo smo se samo izgubili, ali to nije ništa nerešivo. Gde sam vam i ja živ primer. Šta je ono što sam dalje hteo da vam kažem? Da, hteo sam da vam se od srca zahvalim. Ovo je jedna moja inspiracija od jednog jutra u pola pet kad sam se probudio i kada je moja duša htela više da eksplodira od tog mog suzbijanja svoje strasti, svog zapravo istinskog poziva. Znate kako, već verujem da ste i vi bili u sličnoj situaciji, da kada krenete uopšte na taj neki put svog razvoja, kada krenete na edukacije, kada krenete da učite jedno, drugo, treće, prosto vaš um nikad nije zadovoljan, nikad mu nije dovoljno znanja i uvek mislite da vam treba još, da još niste spremni, da treba još ovo da naučite, još ono da naučite, kako biste bili spremni da krenete da
delite to sa ljudima, da radite sa ljudima ili šta god. Znači, nikad našem umu nije dovoljno. Tako sam, naravno, ja sam upao bio tu zamku i hteo sam samo još ovo da završim, samo još ovo, samo još ovo. Međutim, sve vreme se u meni gušilo to što je zaista moje istinsko i, kažem, jednog jutra više to nisam mogao da gušim i ustao sam bukvalno pola pet, otvorio Facebook i napravio grupu gde sam prvo pozvao sve ove moje drage ljude koji su išli sa mnom na sve edukacije. Mislim da nas je većina ovde. To je nešto, mislim, ko nije išao na takvu vrstu edukacija koju smo mi prošli prošle godine, ja mislim da je mnogo propustio zapravo, jer to je iskustvo koje zaista menja. Povežeš se sa fantastičnim ljudima koje možda nikad u životu ne bi ni sreo ni upoznao, proživljavate iste priče, ja vaše, oni moje. Znači, to je stvarno, napravi se konekcija i veza i povezanost tih ljudi da sa svakim ovako kad vas vidim kao da vas znam već 1000 godina, tako se osjećam. I to je nešto fantastično. I kažem, prvo sam prosto te ljude pozvao u grupu, bilo nas je zaista malo. Međutim, evo, posle nekoliko meseci samo, grupa trenutno ima 444 člana, to je bilo jutros, sad već ima i više. Tako da, stvarno vam hvala od srca što podržavate sve ovo, što zaista želite da učestvujete u cijelom ovom projektu, odnosno, ne bih ovo nazvao projekat, znači zaista da zajedno širimo prvenstveno svoju svesnost, a onda da to prenosimo i na ljude oko nas i na našu okolinu. Tako da, stvarno sam vam još jednom neizmjerno zahvalan na ovoj podršci u grupi od koje je zapravo sve i krenulo. Znači, to je bila jedna grupica gde sam ja imao ideju da širim neke svoje spoznaje, a onda je krenuo ceo talas svega što ćete vidjeti i pred kraj šta je to sve novo što se iz ove grupice izrodilo. Ono dalje što sam hteo da vam kažem, samo ovde moram nešto da uradim, da, e. Šta je rekao Einstein? Intuitivni duh je sveti dar, a racionalni duh je verni sluga. Međutim, mi smo stvorili društvo koje slavi slugu, a zaboravlja sveti dar. Znači, malo smo stvari okrenuli. I naravno, moj omiljeni citat od Junga, dok ne osvestite nesvesno, ono će upravljati vašim životom, a vi ćete ga zvati sudbinom. O, kako sam bio puno u ovakvim situacijama. I da krenemo malo o tome šta zapravo nije svesnost. Znate već da ćemo danas pričati najviše na temu svesnosti i prisutnosti u ovde i sada, jer to je zapravo jedino što imamo. Znači, svesnost nije nikakvo stanje, iskustvo, cilj koji treba negde da dostignemo nekad u nekoj budućnosti. I mi ne treba da putujemo nigde da bismo je našli. I ona nije rezervisana samo za odabrane, nije nikakva privilegija, niti je to neka stvar sreće. Takođe, nije ni nikakvo vantelesno iskustvo i ne uključuje nikakav izolovani život po pećinama, po manastirima, nikakav izolovan život izdvojen iz realnosti ovog sveta. Takođe, svesnost vam ne mogu preneti nikakvi moderni učitelji, guruji, jer nju ne možete ni uzeti, ni poneti, niti možete izgubiti, jer zapravo svesnost nije nikakvo putovanje. To je vaše pravo koje ste dobili rođenjem i to je vaša istinska priroda. Znači, svesnost znači potpuno i apsolutno se otvoriti ka ovom daru života, grleći istovremeno i bol i radost, i tugu i smeh, i sjaj i senku, i sve i ništa, i znajući da si ti sam život, probuđen, živ, slobodan, i da nikad nisi odvojen, već si uvek jedno sa svim što postoji. To znači biti prisutan, oslobođen od večitih onih priča, znate već, story of our lives,
prošlost, budućnost, ovo se desilo, ovo će se desiti, jao šta mi je ovo, jao šta ću sa tim. Slaveći ovaj veličanstveni moment sadašnjeg trenutka ovde i sada i znajući da je u ovom momentu čak i osjećanje neprihvatanja toga prihvatljivo. To bi bila svesnost. Svesnost podrazumeva i autentičnost i šta bi otprilike značilo autentična ličnost? Šta je to naša autentičnost? Kada pitate nekog ko si ti, obično svi će vam reći šta rade, kojim poslom se bave, koju funkciju obavljaju, koju ulogu imaju, ali neće vam reći ko su. Ali nije to da vam neće reći ko su zato što ne žele, nego zato što uglavnom ne znaju ko su. I sad ja vas pitam ovako, znate li vi ko ste stvarno? Da li ćete vi sada sebe definisati svojom profesijom? Ja sam lekar, pravnik, psiholog, ulogom, jer dobro, profesija je uloga. Ja sam majka, otac, deda, ili titulom nekom, direktor, profesor, doktor, coach, trener. Mislim, ono što mi radimo svakog dana svakako je faktor onoga ko jesmo, ali zaista postoji i dublji nivo. Postoji dublji nivo nas samih i naša stvarna, ona izvorna suština, a to je upravo ta naša autentičnost. I autentična ličnost, to je deo nas koji nije definisan ni našim poslom, ni našim ulogama, ni funkcijama. To je zapravo mešavina svih naših talenata, sposobnosti, veština, mudrosti, interesovanja, darova, spoznaja. I to je onaj deo naše ličnosti koji je cvetao nesvesno sebe u onim trenucima kada života, kad smo se osjećali najsrećniji i najispunjeniji. Vi već dobro znate, ja verujem da i vi imate isto iskustvo kao i ja do sada mislim, u svom pređašnjem životu, da kad ne živimo svoju autentičnost, imamo jak osjećaj praznine. Konstantno osjećamo da nismo potpuni i uvek nam nešto nedostaje, bez obzira kakve god uspehe da postignemo i na poslovnom planu i privatno i kako god. Ako to nije naša autentičnost i ako to nije ono što dolazi iz naše duše, uvek ćemo imati taj osjećaj praznine. I verujte, najveći broj ljudi koji se javlja uopšte da radi i da nešto promeni u svom životu, javlja se iz tog razloga zato što osjeća konstantno tu nepotpunost, prazninu i jednostavno to su vrlo nekad često u stvari uspešni ljudi dostigli sve što možda može da se dostigne, ali dalje osjećaju u sebi tu prazninu. A naravno, kada mi nismo svesni o čemu se radi i kada osjećamo tu prazninu, mi to vrlo često potiskujemo i nalazimo takozvane kompenzacije u cigaretama, u piću, preteranom konzumiranju hrane, neprestano radimo, preterano ulažemo sebe i u posao, i u porodicu, i partnera, i decu. I na taj način mi pokušavamo da zapravo popunimo tu rupu koja je nastala gubitkom naše autentične ličnosti i izdajom sebe. Mi smo tu našu autentičnu ličnost sakrili negde, zapravo više bih rekao da smo je zatrpali i umesto nje smo izgradili jednu iluzornu ličnost, prosto socijalnu ličnost, prihvatljivu, da bismo mogli, znači, da odgovorimo svim tim zahtevima sredine u kojoj smo odrastali, da bi nas sredina prihvatila, da bi nas društvo prihvatilo, da bi nas porodica. I mi smo tu onda razvili, znači, neke osobine i ponašanja koji nisu deo naše suštinske autentične ličnosti, prosto da bismo zadovoljili sve ljude od kojih smo na neki način zavisni. I mi smo onda stekli tu jednu predstavu o sebi koja je puna nekih pogrešnih informacija i uspeli smo da se do izvesne mere prilagodimo sredini i zadovoljimo možda i neku svoju potrebu za sigurnošću, jer svakako je svi imamo i zato se i trudimo da nas ljudi oko nas prihvate, da bismo imali neku sigurnost. Ali
koju smo cenu morali da platimo za ono što smo dobili i da li se isplatilo? To je sada već pitanje. Jer kako izgleda život kada vi ne živite svoju autentičnost? Kroz ovo sam zaista prošao i moj život je više od 20 godina bio neautentičan. To je život koji je nametnut dodeljenom ulogom i on nam oduzima zaista onu najvažniju životnu energiju koja nam je potrebna prosto za sve, za konstruktivno bavljanje stvarima onim koje su zaista nama važne. I potiskivanjem te autentične, naše autentičnosti, to vam je otprilike kao kad onako jednu dobro napumpanu loptu vi konstantno gurate ispod vode. I sad zamislite koliko vam treba snage da nju uvek držite onako u vodi, da ona ne iskoči. I kada potiskujemo ličnost kakva smo zapravo predodređeni da budemo, mi radimo totalno naporno i neprirodne stvari. Jer zaista nema većeg stresa u životu koji od onog koji izaziva, znači, naše negiranje naše autentičnosti. I postoji jedno istraživanje, ja sam ovde naveo, dr. Michael Rosen, on pokazuje da stres i življenje kroz ovu fiktivnu ličnost, znači kada ne živimo svoju autentičnost, može čoveku da skrati život čak za 32 godine. Ako kroz život idete ipak svojom autentičnošću i živite svoju autentičnu ličnost, ta ogromna energija se oslobađa i vi dobijate tu energiju za sebe, i dobijate naravno i brzinu i efikasnost i lakše se krećete i dostižete svoje autentične ciljeve. Sad, definitivno mi živimo u svetu suprotnosti. Znači, ispoljili smo se u ovu dimenziju gde vlada dualnost, tamo odakle smo došli, tamo je sve jedno. Nema dva. Ovo je ono u što ja verujem. Ne mora da bude istina i za vas. Kada smo odlučili da se ispoljimo u ovoj dimenziji, znali smo da dolazimo u svet dualnosti, suprotnosti. Nema noći bez dana. Nema dobro bez lošeg. Ne biste mogli da imate iskustvo dobrog ako ne postoji nešto loše. Kako biste znali da je dan ako nema noći? I tako dalje. E, ali šta ovde stvara problem? Stvara problem to što se mi kroz život konstantno klackamo. Videli ste ovu klackalicu? I ta klackalica je ono što nama kroz ceo život pravi, da kažem, probleme. Evo, uzmit ćemo primjer, ako ste možda sada slobodni, niste u nekoj partnerskoj vezi, i za vas je sada sloboda nešto loše, a partnerska veza bi za vas bila pozitivna stvar. I znači, ajde da kažemo da igrate tu igru sloboda i partnerski odnos. I onda vi nađete partnera i tada vam je vaš partnerski odnos, znači u odnosu ste, uživate, ako je ok. Međutim, ako slučajno to nije partner koji je za vas, onda za vas ta veza postaje loša, znači da kažemo negativni polaritet, a vaša sloboda, sad vam je draže da budete slobodni. Pa, sad vam je sloboda nešto čemu težite i nešto dobro, a ovde gde ste u vezi vam više nije dobro. I to su te neprestane igre koje mi igramo, znači nesvesne igre, to su naše nesvesne igre, mi toga nismo svesni, i klackamo se, znači, sa jednog na drugi kraj. I to tako traje nekome i ceo život, a da ni ne zna šta mu se dešava, a samo vidi da mu se ponavljaju ista scenarija, a samo sa drugim glumcima. I sad, šta je ono? Ovo je nešto što mi je bilo baš jako važno da podelim sa vama. Kako to izgleda, znači, od početka, da kažem, od našeg rođenja, kako teče upravo taj razvoj, da kažem, razvoj zapravo i svesnosti, kroz koje faze prolazimo
I kaže, kad napustimo matericu, mi smo prvenstveno emocionalna bića, je li tako? Izražavamo samo emocije, ne posjedujemo ni verbalni jezik, niti bilo kakve ideje da bismo mogli da identifikujemo ta svoja iskustva, niti da komuniciramo sa njima. Takođe ne posjedujemo ni motoričke veštine koji bismo mogli fizički da učestvujemo u bilo čemu. I kako mi doživljavamo svet? Mi tada svet doživljavamo bukvalno kao čistu energiju u kretanju. Ili emociju. Znači, šta je emocija? Energija u kretanju. To je ono kada, verovatno ste čuli od mene i u nekom videu i uopšte ja često to pričam, šta je to što bebe imaju kad se rode? Šta je njima u glavi? Pa nemaju ništa, apsolutno. Nemaju ni programe, nemaju ni uverenja, nemaju ni sećanja, znači nemaju ništa. I onda šta je naše sada u ovom trenutku? Pa ništa. Naše je samo to što smo imali kao beba. A sve ovo ostalo što sada živimo i što smo usvojili kao svoje, zapravo ništa nije naše. Sve smo pokupili i u 99% smo pokupili od roditelja do 7. godine, odnosno od ljudi sa kojima smo bili u kontaktu do 7. godine. Tako da mi tada doživljavamo, znači, bukvalno ceo svet samo kao jednu energiju u pokretu i tako naša svesnost počinje da se razvija u tom carstvu emocija. Onda dalje, do mentalnog carstva, dolazimo naučivši namerno da koristimo emocije kako bismo postigli određeni ishod. Znači, kad se to dogodi, naše emocije više nisu samo reakcija na okolnosti, sada postaju i sredstvo, znači, kojim usmeravamo ishod našeg iskustva. Znači, kada plač ili osmeh iskoristimo kao instrument da nešto dobijemo, kako bismo, znači, svesno doživjeli iskustvo, to tada, znači, više ne izražavamo samo emocije, nego krećemo i mentalno da učestvujemo u svom iskustvu. Znači, kad shvatimo u jednom trenutku da kad zaplačem, ja dobijem hranu, aha, odmah se uključuje mentalni deo i kreće razvoj mentalnog tog, da kažem, carstva, gde više ne zasniva se sve samo na emocijama, nego shvatamo da nam emocije služe da bismo doživjeli određeno iskustvo. I taj ulazak zapravo u mentalno carstvo potvrđuje se onda kada naučimo prvu reč. I šta znači ta naša prva reč? Pa, znači, imenujemo. Prosto automatski se događa da imenujemo nešto što smo prepoznali i baš zato što smo ga prepoznali, mi ga i imenujemo. I kad počnemo, znači, da prepoznajemo i da imenujemo ta neka svoja iskustva, to radimo zato što oni nama više ne liče na energiju u pokretu, znači, nego se počinju pojavljivati kao konkretna stvar, znači kao zgusnuta energija i mi to prepoznajemo kao nešto što je nama jako važno i prosto prepoznavanje i posle kasniji čin tog imenovanja, to je posljedica prihvatanja da je ono što je nekad izgledalo kao energija u pokretu, sada se preobrazilo u nešto nepokretno, u neku čvrstu, gustu stvar. I tako smo mi, znači, bukvalno u tom najranijem svom detinjstvu, svojom ličnom percepcijom, doslovno zaustavili svet. Znači, zaustavili smo svu tu energiju oko nas u pokretu, počeli smo da imenujemo jednu po jednu stvar i počeli smo polako da se krećemo ka tome što smo imenovali. I samim tim što krećemo već spoljašnje to neko kretanje, kreće se tako i naša pažnja i vodi nas, znači, iz čisto emocionalnog i mentalnog, ono što smo bili bukvalno posle samog rođenja, prema fizičkom iskustvu. E, ova slika mi je jako draga, mislim, našao sam je bukvalno na internetu, ali kad sam je pogledao, ja sam video sebe sa 3-4 godine, znači ja sam bukvalno ovako izgledao, možda sam imao samo malo kovrđaviju kosu, ali sam bukvalno isto ovako izgledao. I koren naših sadašnjih fizičkih iskustava mi ne možemo da nađemo u spoljašnjim fizičkim okolnostima, kao ni u sadašnjim misaonim procesima. Znači, koren svih naših današnjih neuravnoteženih iskustava mi možemo jedino da nađemo u onom carstvu u kome smo ga i posadili.
u neintegrisanim emocionalnim iskustvima iz detinjstva. I sada se već zna da je taj prvi emocionalni sedmogodišnji period našeg detinjstva uzročna tačka svih sadašnjih neprijatnih iskustava. Znači svaka emocija koju smo tada posadili i koju nismo svesno integrisali u svoje iskustvo, a s obzirom da do sedme godine ni naš mozak nije razvijen do te mere da možemo da integrišemo emocije na pravi način, sva ta, znači, iskustva i neintegrisane emocije izrodile su negativni mentalni sistem uverenja i, odnosno, taj negativni mentalni sistem uverenja se manifestuje kao neuravnotežena fizička stanja ili okolnosti koje doživljavamo danas. Negativni mentalni sistem, to su znači ograničavajuća uverenja koje nas sabotiraju i koje nas blokiraju na svim poljima u životu. I šta mi sada radimo? Na primjer, kad smo mali, ne dobijemo, tražimo nešto. Ja sam ove primjere bukvalno navodio iz svog života. Znači, tražim i ne dobijem, na primjer, hoću da mi kupe neku igračku i ne kupe mi igračku. I sad ja kao dete, naravno, znači, ja ovde sada pričam o roditeljima, ali ja vas molim samo da razumete, ja ne osuđujem i ne krivim roditelje, roditelji su, mislim, bez roditelja ne bismo mogli ni da budemo ovo što jesmo danas, ali oni to rade prosto na nesvesnom nivou i oni nisu svesni, na primjer, šta nekim svojim postupkom mogu kod deteta da izazovu, ali ne iz bilo kakve loše namere, jednostavno, oni ne mogu više da spoznaju da mogu da dete to ne percipira na isti način kao i oni. I sad meni, na primjer, mama kaže, ne mogu da ti kupim, neću ti kupim igračku. I koji ja zaključak iz toga izvodim kao dete, na primjer, od 4 ili 5 godina, sa tim nivom svesti i mozga, ja donosim zaključak da ja ne zaslužujem, da nisam dovoljno vredan i da me oni ne vole. Tako. Ili, na primjer, dođe otac umoran s posla, kako to obično bude, i ja, naravno, kao, ajde, igraj se sa mnom. On ne može, naravno. I šta ja zaključujem iz toga? Opet, da nisam vredan, tuđe ljubavi, pažnje, vremena, znači, to su sve, deca sve shvataju na ličnom nivou, prosto zato što oni nemaju svest da ne mogu da razumeju da ponašanje, odnosno postupke svojih roditelja. Ili, ono što sam ja isto u životu onako često prolazio, da sve što uradim dobro, to je uvek hvaljeno, bilo da je to uspeh u školi, diplome, takmičenje i tako dalje, ali nikad nije hvaljena moja ličnost, ja kao ja. Uvek super, super što si to postigo, super što si dobio 5, super što si to uradio, ali nikada ništa na mene lično, znači nikakva pohvala lično meni nije upućena. I to je ono što zaista se puno danas priča, ja to često pričam, kada kritikujete decu, nikada kritika ne ide na ličnost, nego uvek na ponašanje. Ali s druge strane, kada hvalite svoju decu, uvek hvalite ličnost. Jer na taj način ćete im pomoći da izgrade samopouzdanje i da veruju u sebe i da prosto budu osobe koje će sutra imati samopouzdanje. Šta još imamo ovde? Naravno, i ovo sam prošao, to ste već verovatno čuli ako ste slušali moj video o moje priči. U detinjstvu sam zaista dobijao i puno batina od roditelja, prvenstveno od majke. Znači, meni je to obeležilo detinjstvo. Ja sam tek skoro postao toga svestan, jer meni je to tada, kada se dešavalo, a i kasnije, prosto to je bilo negde normalno, to je tako neko i vreme bilo, znači jednostavno deca su se tukla. To je nemoć roditelja i jednostavno, verovatno, mislim, moja majka nije znala bolje. I na jedini način da me obuzda kada ja nešto hoću ili kada ona jednostavno nije u stanju da drugačije sa mnom izađe na kraj, ja dobijem batine. I to je tako postalo normalno
dok, kažem, skoro nisam osvestio da to uopšte nije bilo normalno i da sam ja, prošavši kroz takvo detinjstvo, usadio u sebe jedan jak imprint koji glasi nemam prava da postojim. To je i tekako ostavio, znači ja vam sada pričam sve ovo, kažem, sa ovog nivoa svesnosti i sada kada znam šta, kad se vratim ovako retroaktivno u moj život. Ja tada toga nisam bio svestan, ali to ograničavajuće uverenje, čak imprint, nemam prava da postojim, se odrazilo bukvalno na svako polje mog života. I na partnerske odnose, i na poslovne, i na zdravstvene, i jednostavno, kada vi toliko duboko nesvesno verujete da vi ne zaslužujete ni život, jer šta možete da zaključite ako dobijete, na primjer, batine do te mere da vidite majku koja vas davi, znači hoće da me ubije, ok, šta to znači za dete od 5-6 godina, pa ja ne vredim, čim ona mene hoće da ubije, a ona je meni neko kome verujem, i ona mene sad hoće da ubije, naravno ne bi me ubila, ali to detetu tako izgleda. Ja nemam prava ni da postojim, ja sam toliko loš i beznačajan i bezvredan da ja nemam prava da postojim. I onda to usadite u svoju nesvest koja je kao sunđer i ceo život šta god da radite vama, možete da ne znam ko budete, i ne znam kakve rezultate da postižete i ne znam šta u životu da radite, kada iz vaše nesvesti, iz najdubljeg nivoa vaše nesvesti kreira vaše uverenje da vi nemate prava da postojite, ništa ne vredi. Apsolutno ništa ne vredi. Dok, naravno, ne osvestite da imate to uverenje, pa onda radite sa tim uverenjem, pa na kraju shvatite da više nemate to uverenje. E, šta sam ovdje hteo da vam pokažem? Ovo mi je jako interesantno. Ovo smo mi, znači u sredini, to je ono što smo mi kada dođemo na ovaj svet, znači jedna celovitost, jedna svesnost, jedna ljubav, jedan ceo deo. Međutim, šta se onda dešava? Dođe situacija opet u detinjstvu, kada osetimo, na primjer, odbačenost. Ali to je opet sad na nekom bezazlenom nivou od strane roditelja, na primjer, opet nešto insistiramo, tražimo i meni mama kaže, ajde bre, skloni se, ne mogu sada, skloni se, imam nešto važnije. Znači, ona nije imala nikakvu lošu nameru u tom trenutku, ali dete zaključi šta? Odbačen sam. Mislim, ovo je sad jedan možda blaži primjer. Ima raznih primjera gde zaista deca mogu da dožive tu odbačenost. I šta onda? Jedan deo nas se bukvalno odcepi od ove celine i to je taj deo nas koji je odbačen, koji mi ne želimo sada više da vidimo. Jednostavno, više ne želimo da se poistovetimo s tim iskustvom da nas neko odbacuje i da nas je neko odbacio i mi krenemo već tada, znači 5, 6, 7 godina, krenemo da taj deo nas odbacujemo, odnosno potiskujemo ga da ga ne vidimo. E sad, šta su ove crvene munje? To je ta naša životna energija koju mi trošimo potiskujući taj jedan odcepljeni deo sebe. Ne želeći da ga vidimo i da se s njim identifikujemo jer nam nije prijatan. I sad, ono što je najinteresantnije, to nije samo da smo mi potisnuli taj deo i da ga se ne sećamo i da trošimo puno energije, nego mi dalje, šta mi radimo dalje kroz život? Mi dalje kroz život, on želi, taj naš potisnuti deo, želi da se integriše u celinu, u nas. Znači ono što je uvek i bio. Ali šta mi? Mi mu to ne dozvoljavamo jer ga potiskujemo, ne želimo da ga se sa njim suočimo. I on nastavlja kroz ceo naš život da kreira odnose, partnerske, poslovne, sve vrste odnosa, gde ćemo mi da osetimo odbačenost. A mi, šta mi radimo? Znači, on kreira odnose gde mi osjećamo da smo, dobijamo situacije od drugih ljudi da osetimo da smo odbačeni. A šta mi radimo? Upravo iz tog straha od odbačenosti koji ne želimo, znači ne želimo da se identifikujemo sa njom,
mi toliko žudimo od svih tih ljudi da budemo prihvaćeni, znači da spuštamo sve svoje kriterijume, čak i moralne kriterijume, samo da bi nas ljudi prihvatili. Zbog straha od odbačenosti. Jel vi sad shvatate koja je to igra koju mi igramo sami sa sobom prisilno zato što smo potisnuli i nosimo u sebi te potisnute sadržaje iz detinjstva. Znači, ovo nije nikakva divna igra, ovo je igra koja zagorčava naše živote i koja ni malo nije prijatna. Znači, to je primjer je odbačenost. Takođe i sa tugom. Bili smo tužni kao mali, plakali smo, znate da deca često plaču, ali ne daj Bože, ne smeš da plačeš. Šta sad plačeš opet? Što sad opet plačeš? Šta ti je sad? Ajde, tužan si, ajde, ćuti, vidi kako ti je lepa ta igračka, i tako dalje. I mi, okej, potisnemo tugu, jer nije prihvatljivo da budemo tužni i da plačemo, naročito ako smo muškarci, muškarci ne plaču, nikad su mali, nikad su odrasli. Pa onda dobio srčani udar sa 45 godina. No, potisnuli smo tugu, držimo je opet ovde sa gomilom te svoje životne energije i ne želimo da je uopšte doživimo. A šta tuga radi? Pa tuga nam servira u životu iz svog nesvesnog gde smo je potisnuli, ona nam servira sada situacije u životu gde ćemo je sve više osjećati. Zato što ona želi samo da se integriše, ona ne želi ništa drugo od nas, nego da se vrati ponovo u nas, u svoju celinu i da nastavi svoju evoluciju. Ništa drugo. Znači, kada bismo je samo dopustili i proživeli do kraja jednom, ona bi otišla i više ne bi bilo situacija gde bi se ona javljala, odnosno ne bi se više kreirale takve situacije u našem životu. Ali mi i taj deo sebe potiskujemo. Isto je i sa strahom, isto je i sa besom, isto je i sa krivicom. Znači, mi bukvalno cepamo delove svoje suštine, svog bića. I sad zamislite, ja sam samo naveo ovde primer pet nekakvih ocepljenih delova. Ko zna koliko ih u sebi imamo? I pogledajte koliko energije životne mi trošimo da sve te rascepane delove držimo potisnute, ali oni naizmenično iskaču i zato mi dobijamo u životu drame i traume, jer ti jadni ocepljeni delovi samo žele da se integrišu i da se vrate u nas, a mi im ne damo. I trošimo užasno puno energije i razboljevamo se na kraju i svašta nam se dešava, a evo, ovo je uzrok. Sad ja vas da pitam, jel znate ko su ova dva divna lika? Ako ima možda malo starijih, tu negde moje generacije, možda i znaju, ili možda malo stariji od mene. A ako ne znate, ja ću vam reći dr. Jekyll i Mr. Hyde. Zašto sam ja sada njih ovde stavio? Znači, to su dve strane iste ličnosti. Sad ćemo da pričamo malo o tome šta su te naše senke, odnosno šta je ta naša potisnuta, potisnuta tamna strana, zapravo. Znači, senka po Jungu, znate već, predstavlja te ocepljene delove našeg bića. Ovo što sam malo prepričao, između ostalog, i te ocepane, potisnute emocije, stanja, davno, znači, te zaboravljene emocije iz detinjstva, odbačeni aspekti nas samih, kulturološko i socijalno neprihvatljive želje. Znači, sve ono s čime ni u kom slučaju ne želimo da se identifikujemo ni da prihvatimo da je deo našeg bića, a ono to definitivno jeste. I zapravo, kao što naša svetlosna senka kad se krećemo prati naše fizičko telo, tako i naša psihološka senka prati naše svesno biće. I ako smo mi nju potisnuli toliko duboko u svoje nesvesno, jer je smatramo zlom, destruktivnom, znači to je socijalno neprihvatljivo ponašanje, osobine, ona je uvek spremna da iskoči. I to kada iskoči? Pa obično najjače iskoči kad smo mi najopušteniji.
Evo, na primjer, u moj slučaj, ali pretpostavljam da i vi imate isto. Znači, kad se dešavaju neke možda najintenzivnije svađe, recimo, sa partnerima u odnosima? Pa kad uveče izađete, opustite se, možda odete na neku žurku, već kako to ide. Znači, skroz ste opušteni, sve vam je divno i onda samo ovako, izađe nešto i pokrvite se. I dođete kući i nastavite da se krvite. To je moje iskustvo ranije. Znači, i onda sad shvatam zašto je to tako. Prosto kad smo najopušteniji, kada popustimo te otpore gde držimo sve to onako potisnuto, oni iskaču jedan po jedan, a opet samo da bi se integrisali. Znači, mi na svesnom nivou potpuno poričemo da postoji taj deo nas, guramo je od sebe, opiremo se, a jedino što je potrebno je da dozvolimo da se ono integriše i da prihvatimo da imamo i taj svoj deo i da je dopustimo da kada vi samo prihvatite to i kada pružite pažnju tom svom delu i kada ovome su puno govorile istočnjačke mudrosti u zenu, budizmu, znači oni su posmatrali. Znači, bukvalno posmatrate taj deo sebe kao da je nešto živo, kao jednu cjelinu. I samo pružite pažnju, samo osvestite da postoji, da je u vama, da je deo vas. I verujte, nestaje. A ove senke počinju upravo ono što smo i pričali malo pre, kako smo pričali o razvoju... Kako smo pričali o razvoju svesnosti kroz one faze emotivne, mentalne, fizička, tako se i senke formiraju. Znači, oni se formiraju u tim nekim prvim emotivnim stadijumima razvića našeg bića i prosto razvoj senke je neophodan zbog uopšte socijalizacije, integracije nas u društvo, u sistem, u porodicu. Jednostavno, moramo da potisnemo te neke neprihvatljiva stanja, neprihvatljiva ponašanja, da bismo bili prihvaćeni. I na taj način dolazi do formiranja senke. Jer, znači, mi smo stalno izloženi dejstvu raznih sila, suprotnih sila, suprotstavljenih sila, i naš ego se identifikuje samo sa dobrim, sa plemenitim, sa nesebičnim osobinama, takozvanim polaritetima, a istovremeno represuje i potiskuje u naše nesvesno sve ono što je loše po njemu. Znači, sve ono što je suprotno, to se potiskuje. I iz toga ego idealizuje sebe, znači on je savršen, najbolji, prosto da bi mogao da se uklopi. A sve ono što to nije, to je potisnuto. I tako dolazi do jednog onako dubokog rascepa našeg bića. I zapravo mi, dok ne prihvatimo taj svoj tamni deo, tu svoju senku, da imamo i taj deo. Mi živimo samo pola života. Znači, svu tu drugu polovinu nas smo potpuno potisnuli, ne želimo da je vidimo i jednostavno, kažem, živimo samo pola života. Međutim, taj potisnuti deo nas ostaje zarobljen, konstantno potiskujući i pružajući mu otpor, a on pokušava sve vreme samo da se domogne svetlosti, svesnosti. I vremenom ta aktivnost našeg podsvesnog dela postaje toliko kao onaj lonac, onako pod pritiskom, kad ga zatvorite i ne date nigde da izlazi para, a unutra kulja i ključa. I naravno, šta će se desiti? U jednom momentu će eksplodirati na površini, i znači to će se manifestovati u vidu destruktivnog, haotičnog ponašanja, emocionalnih problema, neurotičnih simptoma. Te scene znate, već sigurno ste ih imali u svom životu, ako ne vi, onda neko oko vas. Znate kako to može da izgleda neprijatno, kada neko bukvalno vama se čini, iz čiste mira eksplodira i napravi haos. A šta je to? To je samo to što mi to držimo sve potisnuto i toliko jako da prosto, a ono hoće napolje. I
Šta se u stvari najčešće dešava? U tom nekom, znači, stalnom naporu ljudi da se oslobode tih svojih senki, pošto mi ne želimo da ovaj, vidimo taj svoj deo, mi onda radimo projekciju na druge ljude. Mi onda sve to iz naše nesvesnog projektujemo na ljude oko sebe. Jer kako ćemo videti sebe? Ne možemo da vidimo sami sebe dok ne dođu ljudi oko nas da nam ukažu šta je to u nama na čemu treba da radimo i šta treba da prihvatimo da bi se integrisalo. Znači, dođu ljudi i kaže, mi kažemo, au, što je ovaj ljubomoran, što mi je žena ljubomorna, što mi je partner ljubomoran, i pa oni nisu normalni, pa zašto se tako ponašaju, pa što su toliko ljubomorni, dok ne shvatiš da si to ti. Da je to tvoj potisnuti, toliko potisnuti, ti si nekada toliko potisnut u ljubomoru da prosto bi te neko prihvatio, da više si i zaboravio kad si je potisnuo i onda ti dođe i sve tako, ne samo ljubomora, sve, bukvalno, kako ćemo vidjeti šta je to što smo represovali ako ne kroz druge ljude oko nas. I onda nesvesni ljudi će ulaziti u reakcije, u svađe, tako dalje, a oni koji nešto znaju o ovome i koji rade na tome će shvatiti, aha, ok, ovo je moja igra, ja treba da integrišem i da osvestim ljubomoru, zavist, ogovaranje, otuđivanje, odbacivanje drugih ljudi, osuđivanje, jer nije slučajno da sve ono što osuđujemo dođe sutra kod nas u život. Tako da, kažem, mi prepisujemo i to je taj fantastični mehanizam, jer prosto da nema toga, da nema tih divnih drugih ljudi oko nas, mi nikad ne bismo znali šta je to u nama što treba da integrišemo. I na taj način ljudi postaju naša ogledala. E, neko samo treba da se mutira, pošto ovaj, se čuje, a ja sam u prezentaciji, ako izađem, onda ćemo izgubiti nit. Molim vas samo, znači, isključite mikrofon. Znači, kada čovjek postane svestan, kažem, kroz druge ljude, ako sami ne možemo da osvestimo, kada postane svestan svih tih svojih, da kažem, mana, loših sklonosti, narcisoidnosti, pohlepe, ljutnje, zavisti, svega tu ima, kada ih osvestimo, one gube moć zapravo, odnosno dozvoljavamo im tu njihovu integraciju i evoluciju dalje i jednostavno najvažniji korak u tome je prihvatanje. O tome sam isto već govorio. Kada nešto prihvatite kao deo sebe, kada ga iznesete na svesnost, kada mu pružite pažnju, ono već gubi svoju moć. Ono je dobilo šta je htjelo i ono se vraća u jednost, u svoj izvor, odakle je i došlo, integriše se i više nema moć nad vama. Znači, svaki put kada je taj neki konflikt ili senka osvešćena, raščišćena, njegova energija se oslobađa i samim tim em dobijate energiju životnu, koju koristite u kreativne svrhe, a s druge strane vaša svesnost, naša svesnost se podiže na jedan viši nivo. Znači, kada se suočavamo sa tim sadržajem, mi mu zapravo oduzimamo moć, a u stvari oduzimamo mu energiju, našu koju smo mu davali, jer sve ono čemu pružamo otpor, to isto znate, sve ono što potiskujemo i čemu pružamo otpor, mi mu zapravo dodajemo samo još više i više energije. Još ako krenemo da pričamo o tome, mi samo uvećavamo i uvećavamo takve situacije u našem životu. Svako iskustvo svega što postoji u našem životu sastoji se iz četiri ključna elementa, a to su slika, misao, emocija i telesna senzacija. Sve što smo ikada doživjeli, sve što doživljavamo i sve što ćemo ikada doživjeti, sastoji se isključivo iz ova četiri elementa. Sva ova četiri, odnosno, misao, emocija i telesna senzacija su elementi koji na sebi nose energetski i emotivni naboj. Znači, nose energiju, predstavljaju energiju u pokretu.
Slika je jedina ona koja nema energetski naboj i emotivni, jer je slika zaustavljena u vremenu. I zato kad se i rade brojne vežbe za neutralisanje jakih trauma, sve što ono što vam predstavlja problem, zapravo se radi zamrzavanje slike u najtraumatičnijem trenutku tog događaja, doživljaja, iskustva. I na taj način šta mi radimo, znači kada jedan film koji pustite u svojoj glavi, mentalni film, te neke traume koje se desila recimo, i kada vam, na primjer, ja kažem, sada u najtraumatičnijem trenutku zamrzni sliku, šta mi radimo? Znači, oduzimamo energiju, to više nije film, sad je slika, pa mu onda uzmemo i boju, uzmemo mu i tako, znači elemente. I na taj način mi tu traumu zapravo smanjujemo, jer smo ju uzeli energiju, pretvaramo ju u sliku, a onda kroz procese ta slika bledi i tako dalje, i na taj način se rešavaju ozbiljne traume i ozbiljne iskustva. Ovo drugo, misao, emocija, telesna senzacija, nose na sebi emotivni energetski naboj i upravo, znači, suočavanjem i neutralisanjem tog naboja sa ova tri elementa, mi zapravo dovodimo do toga da taj sadržaj i to iskustvo koje smo proživjeli više nema snagu i moć nad našim životom, jer šta, opet smo mu uzeli energiju koja je bila tu zakopana, zatrpana, i kad nema energije, ono više nema razloga, znači integrisalo se, energija je nama vraćena, naša životna energija, i osjećamo ogromno olakšanje, slobodu, a iskustvo imamo u mislima, znači ne radimo brisanje memorije, ali jednostavno više nema emotivne reakcije na bilo šta što se desilo, što nam nije bilo prijatno. I upravo, znači, za to neutralisanje energetskog i emotivnog naboja i integraciju te naše svetle i tamne strane u jedno svesno ja, u to stanje jednosti, o tome ću vam isto malo kasnije reći šta znači, mi tu koristimo fantastične i efikasne tehnike transformacije. Tehnike transformacije, to je jedan širok spektar naučno dokazanih metoda, a ono što je najvažnije, to su tehnike i metode koje su iskustveno potvrđene, neke čak i stotinama godina unazad, kao što sam vam malo pre spomenuo, neke stare, drevne mudrosti koje se baziraju na posmatranju i pružanju samo pažnje tome što želimo da integrišemo i neutrališemo. Od ovih tehnika ja sam stvarno samo stavio par, postoji nebrojeno puno. Ovo su možda neke čime se ja trenutno bavim, pa sam ih zato stavio. Metode spiritualne tehnologije, PEAT, Integra, FAIR tehnika, ima sigurno vas koji ste sa mnom i radili. NLP metode i tehnike su takođe sjajne. Različite energetske tehnike, ovi principi neki iz drevnih filozofija koje sam vam već rekao. I šta se dešava? Ja se izvinjavam. Neko nam ispada pa ulazi. E. Kada se radi sa ovim tehnikama, mnogi hronični problemi će nestati. Nestaće traume, nestaće neprijatne iskustva. Emotivno će biti izbrisani, znači ovo što sam rekao. Ostaće možda sećanje, ostaće sećanje, ali nema više emotivne reakcije. I to bude zaista toliko primetno da se vi pitate da li je to ikada i postojalo. Jednostavno osjećate se kao ponovo rođeni. I sada vam zaista sve izgleda moguće i osjećate toliku slobodu i zaista neki to nazivaju periodom medenog meseca. Znači ono, sve je divno, zaista, sve mogu, letim. Svetla budućnost je preda mnom. To stvarno može da bude fantastičan period i jeste fantastičan period. Ali, to jest, međutim, naše nesvesno se sastoji iz puno slojeva, svega i svačega, raznog sadržaja koji smo mi tu stavili. Neki čak veruju da je to, da sa nekim sadržajima čak i dolazimo na ovaj svet, ja se ne bih time bavio. I taj površinski sloj samo, to je kao vrh ledenog brega,
zapravo najpovršniji deo našeg nesvesnog i taj vrh, i on je najbliži našem svesnom delu. I problemi koji nas muče zapravo nalaze se u tom površinskom sloju naše nesvesti. I nakon određenih tehnika, metoda i svega ovoga što radimo, vi se onda nalazite u stanju u kome više apsolutno ne možete da iskusite svoje probleme, zato što je taj površinski sloj gde su problemi bili neutralisan, otklonjen. I vi sada osjećate slobodu, što je fantastično. Ali vi dalje imate probleme na dubljim nivoima, ali vi ste sada od njih odvojeni i ne možete da ih u ovom trenutku iskusite, jednostavno niste ih ni svesni, jer naravno to je naš nesvesni deo, mi ovde radimo samo sa nesvesnim delom, i znači on ne možete da ih osetite, vi se osjećate fantastično, osjećate slobodu, rasterećenje, imate nove planove, nove ideje, pokreće se sve, i fantastično. I to tako traje neko određeno vreme. Ali, kao i sa ledenim bregom, znači kada se ukloni vrh, treba mu vremena da on ponovo izroni na površinu. I onda na površinu ponovo izloni novi sloj sa novim aktualnim problemima iz vašeg dubljeg nesvesnog. I šta onda radimo? Pa ništa, isto što smo radili i prvi put. Znači, opet radimo tehnike. Ako ste umeđu vremenu vi naučili da ih radite sami, onda ih radite sami sebi. Ako ne, opet idete kod nekog ko će sa vama da prođe kroz to. Ali ovaj put je mnogo lakše. Zato što znate šta je u pitanju. Niste nesvesni, nije vam sad da sedite i da razmišljate, jao Bože, zašto se meni ovo dešava. Znači, sada ste potpuno, verujte mi, ja vam ovo opet govorim sve iz svog ličnog iskustva. Znači, kada posle tog prvog perioda uklanjanja tog površinskog sloja prođe taj divni period kada sve možete, prvi sledeći izazov, problem koji vam se javi, nije više drama. Jednostavno znate da vam se javio da bi se integrisao i da biste ga se oslobodili. I onda, šta ja radim? Ja radim sam sa sobom tehnike, procese, za 2 sata, za 1 dan, za 3 dana, zavisi koliki je problem, toga više nema. Čak kad su emocije u pitanju, pravit ću jedan webinar gde ćemo govoriti baš samo o emocijama, gde ću vam dati zaista neke sjajne tehnike, lagane, koje možete sami u toku dana da radite za svakodnevne emocije koje izlaze, jer nama stalno izlazi sadržaj iz nas. I da možete sami da ih rešite, bukvalno 10 minuta. Svaka emocija prirodno traje samo 10 minuta. Sve duže od toga je dodavanje novog sadržaja. Ali inicijalno kada osetite tugu zbog jedne stvari, ta tuga traje 10 minuta. Ako vi nastavite 7 dana da je osjećate, vi ste onda natrpali tu još svakog sadržaja. I znači, kada dođe taj novi sloj, ponovo radimo tehnike, kažem, sada je sve mnogo lakše, jer ste svesni šta je u pitanju, znate da sve što vam se dešava ima samo cilj da iz vas integriše to što ste potisnuli, i onda sledi, kada se to, taj sloj skloni, e onda sledi još lepša, još nova i još lepša sloboda, i još jači osjećaj slobode. I upravo to se i naziva evolucija ili razvoj svesnosti. Skidanje sloja po sloju. Znači, skidanje. Ali nekada nekome može da izgleda kao da se ništa nije promenilo i da prosto nema napretka, ali to apsolutno nije tačno. Jer naša svesnost sadrži toliku količinu problema, tenzija, nepoželjnih stanja, nesavršenih i nezavršenih komunikacija, neostvarenih ciljeva. I sa svakim, znači, uklonjenim elementom nesvesnog, vi zapravo rastapate jedan deo nesvesti i činite svoj život boljim. Znači, vi ovde ne rešavate samo svoje probleme, već vi oslobađate do tada svoje blokirane i zatrpane potencijale, svoje talente i ono što je najvažnije sa početka priče, svoju autentičnost. Sad bih samo da podelim sa vama baš jedno iskustvo
jedne devojke s kojom sam radio. Radili smo na temu novca i ako može samo ko se uključio ton, samo da isključite ton. Radili smo na temu novca i završimo mi naše, naše tretmane, odnosno konsultacije i sve. Bilo ih je nekoliko i ne čujemo se neko vrijeme. I posle, ne znam, nekog vremena se mi čujemo i ja je pitam kako je, šta se dešava, ona kaže, pa, okej, kao nije, mi se sad nešto drastično popravila financijska situacija. Ali kad je ona krenula da nabraja, za dva dana sam dala 4 ispita, uradila sam to što sam godinama odlagala, odnos sa partnerom mi je procvetao, znači, bukvalno, ovo što sam vam sada pročitao, znači svoje talente i sposobnosti koje ste blokirali, vi oslobađate kroz oslobađanje tih nesvesnih sadržaja. I ja onda njoj kaže ona, možda nismo rešili odmah, naravno, sad ću vam reći još jednu stvar. Kaže, možda nismo rešili odmah taj ceo finansijski moment, ali mi se sve drugo u životu popravilo. Naravno, a zašto nismo možda rešili odmah financijski moment? Pa zato što na tom ima najviše otpora i zato što se ljudi toliko identifikuju sa ulogama. Ona se toliko identifikovala sa ulogom nekog ko nema, da je teško da pusti tu ulogu, jer ona ne zna sutra da ima puno novca sada ispred sebe, ko bi ona bila? Ona više nije u onoj svojoj ulozi žrtve, koja kuka, koja nema, koja... Znači, ljudima su nekada te uloge i izgovori da ne bi ništa možda nešto uradili još dodatno, da kao ja nemam i to je to. E, jako se čvrsto vezuju za te svoje uloge, identifikacije, i onda kroz ove procese treba nekada duže vremena raditi na istu temu da bi se osvestilo zapravo da... Ja odmah vidim o čemu se radi, ali on, na primjer, čovjek nije svestan, jer da je svestan, on bi to sam sa sobom rešio. Kažemo već da je, čim si nečega svestan, izbaciš ga na svesni nivo, to nestaje. Ali čim ga ti držiš i dalje, znači da nisi svestan i ne želiš da pustiš. Često ne žele ljudi da puste svoje uloge, jer su se toliko jako za njih vezali i ne znaju ko bi bili sutra kada... Iako oni na svesnom nivou žele da reše svoj problem, ali podsvesno, koji smo videli koliko je, više od 95%, ne dozvoljava prosto da se taj problem pusti. Ali naravno, kroz rad dolazi i do toga, zaista. Ali naravno, ova spremnost je najvažnija. Spremnost da se problem uopšte reši. I naravno, kažem, pričali smo o slojevima, uklanjanjem tog jednog po jednog sloja sa nesvesnog sadržaja predstavlja razvoj svesnosti. I mi tako, znači, izlačimo na svetlost sve te zarobljene delove našeg bića, jadnog, koga smo prvo isparčali dok smo sve ispotiskivali, pa onda mu ne damo da se opet, da bude jedno, jer držimo to sve potisnuto. Strašno što radimo sebi, znači ovo su igre koje igramo sami sa sobom, drugi ljudi ne postoje, apsolutno. Ovo su sve naše nesvesne igre. Drugi ljudi su tu samo da nam pomognu da igramo te igre, ali se sve ovo tiče samo nas i sve ovo radimo samo sebi. Ali kada oslobodimo te svoje zarobljene delove, mi opet postajemo celi i zapravo oslobodili smo sebe. Sada sledi jedan deo gde ću vam malo više reći o tome šta ja trenutno radim. I kako sam vam ispomenuo, sve je počelo sa onom malom grupom. Naravno, moj rad sa ljudima je počeo mnogo ranije, ali to su bile klasične coaching sesije. A iz svega toga izrodio se jedan koncept transformacijski koji se zove sada povratak u svesnost. I cijela ova prethodna priča, zapravo nadam se da verujem da sam uspeo da vam malo približim šta je to što se dešava u našoj nesvesti, u našem životu, šta je to što mi sebi radimo.
I verujem da su se mnogi prepoznali kao i ja, koji sam veći deo svog života proveo u takvim stanjima. A sada kroz ovaj deo ću vam zapravo pokazati na koji način se možete osloboditi, na koji način sam se ja oslobodio i ljudi koji sa mnom rade i njihova iskustva, to ću vam isto posle pokazati. Znači, kroz ovakvu vrstu rada, naravno postoje i razni drugi, ali ja sada pričam o konceptu povratak u svesnost. I šta se tu dešava, kako to izgleda kada dođete da radite sa mnom, šta zapravo podrazumeva koncept povratak u svesnost. To su znači transformacijske konsultacije u trajanju od 2 sata, rade se online, i mi za ta 2 sata, uz pomoć raznih tehnika i metoda, vršimo upravo neutralisanje i otklanjanje emotivnog i energetskog naboja, to je ono što ste videli malo pre, to je ono kada mi držimo potisnute stvari i ulažemo svoju energiju, to je takozvani naboj. Potisnutog, znači, uklanjamo, neutrališemo naboj sa potisnutih emocija, trauma, fobija, psihosomatskih poremećaja, znate da je veliki broj bolesti uzrok psihosomatski, zatim sa anksioznosti, sa napada panike, ljubomore, agresije, ograničavajućih uverenja, problema u odnosima i drugih emotivnih i subjektivnih problema. Znači, sa ovom vrstom rada vi zaista možete da rešite sve svoje subjektivne probleme, s tim što je za neke potrebno 1 do 2 konsultacije, za neke 5, za neke 20, znači, stvarno zavisi od toga koliko je to u vama i koliko je to jako i koliko ste vezali, ono što sam malo pre rekao, koliko ne želite da pustite jer gubite identifikaciju, ali ne postoji subjektivni problem koji ne može biti rešen. Takođe, osim tog integracije i neutralizacije tog naboja, radimo integraciju glavnih polariteta. Videli ste na početku onu klackalicu, gde se klackamo ceo život. Znači, ceo život se klackamo od jednog do drugog. I to su prisilne, nesvesne igre. E, kada se urade, kada se, znači, vrši integracija tih suprotstavljenih polova, oni ne nestaju. Oni se, samo se taj naboj između njih, znači, to su dva pola, i između njih je energetski naboj, kao treći element. Kada se taj naboj samo ukloni, kada se one integrišu ponovo u jedno, mi sada možemo da doživimo i jedno i drugo, ali potpuno srazmerno situaciji. Znači, nema drame, nema traume. Doživljavamo i ljubav, doživljavamo i strah kad treba, ali nema nenormalnih reakcija i što je najvažnije, mi više ne igramo prisilno tu igru, nego mi sami biramo šta ćemo da iskusimo. Sami biramo svoje iskustvo u životu. Kad se integrišu, znači, ti lični kodovi, ono što je najvažnije je da kada se prvi put rade ove tehnike, ljudi osveste svoju glavnu nesvesnu igru. To je ono što negde mi dobijemo rođenjem, neka dva glavna polariteta kroz koje se igramo ceo život. Moja glavna nesvesna igra, to sam vam možda već i rekao, je bila sve ili ništa. Znači, kod mene je bilo sve ili ništa. Ako nema sve, ne treba mi ništa. I to je bilo igralište bez prestanka. To sam osvestio, da kažem, nije baš skoro, ali kad sam osvestio, onda sam bacio pogled na svoju prošlost i bukvalno shvatio da sam ceo život igrao tu igru. Znači, ako nemam sve, ne treba mi ništa. Kad se to integriše, te igre više nema. I onda imate zaista slobodnu volju da birate svoje iskustva. Takođe, kada se ukloni ta glavna nesvesna igra, prekida se i blokiranost na svim poljima i to vrtenje u začaranom krugu. Mnogo ljudi mi se javlja i imaju identičnu rečenicu. Vrtim se već godinama u mestu, vrtim se već godinama u krugu, ne mogu da izađem. Ne znam šta da radim, sve mi je super, ali ja se ne osjećam dobro i samo se vrtim u krugu. To je to. Igrate nesvesnu igru između polariteta i vrtite se zaglavljeni, odjedno klackate se i zato ne možete ni da izađete. Kada se odradi, kada se prosto sve to reši ovim tehnikama,
nema više ni te klackalice i kažem imate svoju slobodnu volju. Takođe, pored znači, integracije polariteta, uklanjanja tog energetskog i emotivnog naboja, ono što ja još radim sa vama, postoji jedan izuzetan koncept za ostvarenje, odnosno za postavljanje i postizanje ciljeva. Kao neko ko sam prošao NLP edukacije, sve gotovo koje postoje, najmučniji negde deo su mi bili ciljevi na način kako se oni rade tamo, odnosno kako sam ih ja radio na NLP-u sa svojim učiteljima. I to mi je uvek najveću averziju i najveću blokadu stvaralo, jer jednostavno nisam mogao da shvatim da to mora zaista tako da izgleda, da meni je to jednostavno bilo jako naporno. Znači, postavljanje ciljeva mi je bilo uvek najnaporniji deo svega. I ja to nisam više ni hteo da radim. E, ovde postoji jedan fantastični koncept gde vi postavljate ciljeve, rešavate korak po korak, a da niste ni svesni zapravo da su to koraci ka ostvarenju. I kad se cilj ostvari, vi ne možete ni da verujete, jer se sve radi sa minimalno uloženim naporom. Znači, ne bih vam sada više detaljnije, ko se bude odlučio da radi sa mnom ovaj proces, naravno, verujem, nešto potpuno, ja sam se kad sam taj proces, da kažem, proučio, naučio i obučio se da radim sa ljudima, ja sam bio oduševljen zašto tako nešto nisam znao ranije. Takođe, pored svega toga, radimo i energetski balans tela, uma, duše, kroz energetske vežbe, kroz meditaciju, mislim, meditacija, i sad je to jedan širok pojam, ne bih o tome. Verovatno znate na koju ja meditaciju mislim, znači na jedno potpuno opuštanje, osvešćivanje tela, osvešćujemo svaki deo svoga tela, dajemo mu pažnju, samim tim je on življi i funkcionalniji. Znači, to su jedine meditacije koje ja praktikujem i radim. I to su meditacije koje dovode ljude prosto u sadašnji trenutak. Meni je glas malo već, ali dobro, izdržat ću. Za uspešnost, znači, i vidljivost promjena u vašoj subjektivnoj realnosti, neophodan je zaista, opet u zavisnosti od toga koliko nosite sa sobom sadržaja i nekih možda ozbiljnijih problema, neophodno je minimum 5 konsultacija, znači to je taj jedan paket, da bi iole promjene mogle da se uoče u ovoj vašoj realnosti. Za ljude koji su zaista spremni na ozbiljni rad, da zaista naprave transformaciju u svom životu, onda se dogovaramo i zaista organizujemo taj rad i to traje duži period, ali rezultati su apsolutno neizostavni. Osim tog paketa od 5 konsultacija, naravno postoji opcija i pojedinačne konsultacije, ali to se negde preporučuje ako imate neke hitne stvari koje želite da rešite kroz jednu ili dve konsultacije, u tom slučaju da. I ove pojedinačne konsultacije za onaj proces sa ciljevima koji sam vam malo prespominjao, one su tu, znači tu se primenjuju. Objasnit ću već ko bude hteo da radi taj princip, lepo ću objasniti tačno šta i kako se radi. E, šta su efekti? Efekti koje dobijate nakon ovih transformacijskih konsultacija, to je ogromna količina vaše životne energije koju ste koristili na potiskivanje svega i svačega, sada vam se oslobođena vraća i vi je sada osjećate kao motivisanost, kao poletnost, kao entuzijazam, imate osjećaj da možete sve, ne postoje prepreke. A tek eksplozija kreativnosti, znači dolaze vam ideje koje ranije niste mogli ni da pomislite, ni da ih imate. Jednostavno izlazite iz tog svog začaranog kruga
Nema više nesvesnih igara i programa po kojima ste živeli, a to su programi koji opet nisu vaši, usvojili ste ih, najčešće od roditelja. I jednostavno, sve možete sada da birate u svom životu i zaista se možda po prvi put u životu osjećate slobodno. To je onaj utisak koji svi ljudi koji rade sa mnom imaju na kraju. Kod svakog je isti osjećaj, sloboda. Zašto sloboda? Zato što ste se oslobodili tih okova prošlosti najčešće, u koji ste sami sebe stavili. I jednostavno, ko je zaista spreman da temeljno i ozbiljno pristupi ovim procesima, nakon određenog vremena koje se broji mesecima, ne godinama, ima priliku zaista da vrati sebe sebi. I još jedna od fantastičnih efekata, jedan od fantastičnih efekata ovog rada, to je da se obično na kraju konsultacije, kada mi odradimo ceo proces, čovjek dođe u to takozvano stanje jednosti. Šta je to? Ja sam to stanje iskusio pre mnogo godina, kada sam meditirao, opet kažem ovako kako i vama kažem, znači, nikakve transcendentalne meditacije, jednostavno muzika, i to imam jednu muziku na koju meditiram već 10 godina, to je ova meditacija Wayne Dyera, MDTM, vrlo fantastična stvar, zato što je ona čuvena rečenica ja sam onaj koji jesam, koji jeste, iz Biblije, prevučena kroz takozvane zvučne viljuške i od toga je napravljena melodija i tonovi i to je meditacija koju ja slušam. I ja sam u toku te meditacije dolazio u to stanje, ali nisam znao da ga definišem, niti sam znao da se to tako zove. To je stanje jednostavno gde vaše telo na neki način, moje telo je recimo, ja sam potpuno bio svestan da moje telo spava, čak čujem sebe nekad kako hrčem, ali mi je svest budna. Znači svestan sam, ali mi telo spava. A pritom osjećaj, to ne može da se taj, mislim, to nije ni osjećaj, to je stanje koje ja ne mogu ni rečima da opišem, jednostavno stanje jedinstva sa svim oko vas, sve što postoji oko vas, vi jednostavno više nemate ni osjećaj za ograničenost, da, znači, prosto se osjećate neograničeno, povezano sa svima, oko svim ljudima, sve što postoji, jednostavno ste jedno sa svim. I taj osjećaj je neprocenjiv. I neki kažu da je to osjećaj koji imamo kada pređemo iz ove dimenzije ponovo u to stanje jednosti odakle smo i došli. Ja nemam takve iskustva i ne mogu to da pričam, ali s obzirom da je tako fantastično, verujem da jeste. I znači, na kraju ovakvih tretmana, kada se oslobodi taj energetski naboj, kada se integrišu ti neki polariteti, mi ulazimo na kratko u to stanje, neko dublje, neko jednostavno zavisno i nije individualno, je stvarno, ali je to, eto, još jedna od fantastičnih prednosti, odnosno efekata koje ove tehnike daju. I, znači, ove konsultacije traju 2 sata. U toku rada, kao što sam vam već i rekao, ja kombinujem sve što sam do sada naučio i radio pre svega na sebi, da bih sebe izvukao iz svega u čemu sam bio, iz tog začaranog kruga koji je trajao kod mene godinama. I sve ono što mi je dalo najbolje rezultate, ja sam dodatno usavršio i uvrstio u svoj rad. Znači, od NLP tehnika, metoda i tehnika spiritualne tehnologije. Spiritualna tehnologija je nešto što je čuveni Slavinski ustanovio. Zatim, fair tehnika za uklanjanje naboja. Tu je i rad sa unutrašnjim detetom, različite energetske tehnike i metode za razvoj svesnosti i prisutnosti u ja ovde i sada. I mogu vam sada ovako ekskluzivno i premijerno reći da radim trenutno na kreaciji i kreiranju svog metoda i svoje tehnike, ali o tom potom, o tome ćete tek čuti.
I ono što je najvažnije, ja imam potpuno individualni pristup svakom klijentu i jednostavno ne radim nikad sa svima sve isto. Od termina do termina procenjujem na osnovu trenutnog stanja, na osnovu poboljšanja, promjena, transformacije, šta ćemo tada da radimo tog dana. Znači sve se kombinuje i nijedan tretman nije isti, zapravo konsultacija. Cena pojedinačne konsultacije, želim da vam kažem sve, cena pojedinačne konsultacije od 2 sata je 100 eura, a paket od 5 ovih konsultacija je 380 eura. Trenutno je to, da kažem, paket napravljen da bude popust. I verovatno ima sada nekog ko je pomislio da je to skupo. Ja znam, sigurno da ima. A ja ću vam sada postaviti jedno pitanje. Nevezano koja metoda, koja tehnika, nevezano koji je terapeut, s kim god da nešto želite da radite. Da li vam je skupo da platite ili će vam biti skuplje ako ništa ne preduzmete i ako ništa u svom životu ne promenite od toga što vam ne prija, tu gde ste se zaglavili, i sada pomislite na vaš život za 10 godina, ako ništa ne promenite, i ako ništa ne preduzmete, i ako ni sa kim ne odete ništa da radite, ne morate sa mnom, generalno kažem, da li će vam to biti skuplje ili ovo, da sada, da kažem, uložite u svoju transformaciju i da jednostavno jednom za svagda završite sa tim potisnutim stvarima i vrtenjem u začaranom krugu i zaista, makar jednom, ne znam, da li vam bi vam bilo draže da narednih 20 godina života možda, ne znamo koliko nam je ostalo, niko ne zna, proživite kao i do sada u tom bauljanju i vrtenju i nezadovoljstvu, ili da se posvetite, pa makar ovaj rad trajao i 2 godine, ali ćete znati da ćete ostatak života biti autentični i da ćete stvarno živeti ono ko vi jeste. Verujte mi, ja sam živeo i ovako i sada živim autentično. Ta razlika ne može da se opiše reči. Jednostavno, ja sam se godinama budio, to je ono što sam vam malo pre rekao, znači ja sam se godinama budio sa kamenom u grudima. Ja sam čak išao i kod lekara na kraju da vidim šta je, jel postoji neka fizička nešto, verovatno bi bilo, i jeste bilo, to se sve na kraju ispoljilo mojim povišenim pritiskom, hipertenzijom i tako dalje. Stiglo je i do paničnih napada, dok nisam osvestio o čemu se radi i rešio. Znači, kada me živite ono ko vi jeste, pre ili kasnije, možete da potiskujete, ali sigurno jednog trenutka vaše telo dolazi na red. I sve to što potiskujete zatvoreno je negde u nekom od organa. I verujte mi, neizbežno je da ako ne osvestite neke stvari i ne radite na njima i ne oslobodite se, znate šta sledi? Prosto, bolest je, uzrok svih bolesti je prvenstveno na energetskom nivou, to vam ništa nije novo. Tako da, kažem, živao sam i ono, ovo sada mogu tek da kažem da je život. Ono pre, ima divnih stvari koje nosim iz tog perioda, ali život, kada nisi autentičan i kada nisi svoj, zaista nije život. E, ja sam siguran da je dosta vas već bilo na mom sajtu. Ja sam jako ponosan zato što, prosto ja ne mogu ni da vam objasnim koja je to količina kreativnosti iz mene krenula da šiba poslednjih par meseci.
od kad se intenzivno bavim, jer šta je super ovde, to sigurno i već znate, možda sam vam već i pričao. Super je što dok ja radim sa, ovaj rad je uvek dvostran, znači kada dođe neko kod mene da radi, uvek imamo iste sadržaje. Ne mora da bude ista tema, ali kada krenu iznošenje sadržaja kroz rad, uvek su nam isti sadržaji. Tako da, dobar terapeut je onaj koji uđe u proces zajedno s klijentom i rešava svoje probleme istovremeno dok klijent rešava svoje. To je ono što ja radim i upravo je to, meni su to najneverovatnije situacije. Znači, na primjer, meni se pre podne desi nešto i ja osetim naboj i hoću da radim, ali nemam, na primjer, fizički nemam vremena da radim jer imam zakazan termin sa nekim i tu, na primjer, sa nekim s kim već radim i znam njegove teme, na primjer, ne znam, dogovorili smo se da ćemo danas da radimo nešto za partnerski odnos, a meni je, recimo, moj naboj vezan za poslovno. Znači, nema veze u tom trenutku. I onda, ja već sada znam i sad samo ništa, sad samo čekam da počne ovaj termin i konsultacija i da krenu sadržaj. I verujte, svaki put to bude sadržaj koji sam ja hteo da radim sam sa sobom, ali se desilo da izađe iz klijenta. To je neverovatno. I, kažem, tolika kreativnost se u meni probudila poslednjih meseci. Tako da je napravljen i ovaj moj fantastični sajt, ja sam preponosan. Osim što je napravljen sajt, samo da vidimo da li će ga otvoriti, ovo hoće. Osim što je napravljen sajt, dobro, ovo je pozivnica koja više nije aktuelna. Na prvoj strani, a vidite ove fantastične fotografije, ja sam po stare dane postao fotomodel. Šalim se, to mi je moja životna želja, bila još kad sam imao 17 godina, tad sam se time i bavio, a sa 43 nisam sanjao, ali je očigledno ostalo nedoživljeno u meni. Tako da sam presrećan i sebi sam poklonio, to je to biti autentičan, pa makar i sa 43, što da ne. Sebi sam poklonio ove fantastične fotografije. Na ovoj prvoj strani imate iskustva klijenata, to sam hteo da vas baš onako usmerim. To su samo neka, naravno nisam mogao sve ni da stavim na sajt, neka su i lična. Prosto, kad takve stvari, ja ih čitam redovno, jer mi daju zaista jako dodatnu motivaciju da nastavim sve ovo da radim. Vidite kako tu ima svega. Ovde u odeljku programi i konsultacije, ovo što je važno, to će vam uvek iskočiti, uslovi pristupanja procesu povratak u svesnost, to je radu sa mnom. Ovde imate nekih 11 stavki koje su obavezni da budete upoznati sa njima. Ja ih neću sada ovde čitati, ali ako odete na moj sajt i kliknete programi i konsultacije, izaći će vam ovo prvo. I molim vas, kogod se odluči da radi sa mnom, obavezno ovo pročitajte, jer je jako važno da bismo prosto i vi i ja bili sasvim okej u toku rada. Tu je ovo sve što sam vam i rekao. Ovde imate jednu sekciju o meni, ko možda želi malo više da sazna lično nešto o meni, to je to. Imate i web shop gde možete da poručite to što ja radim. Osim toga, ono što planiram u narednom periodu, apropo ove moje kreativnosti, planirano je da jednom do dva put mesečno održavam ovakvu vrstu webinara, s tim što je ovo sada prvi besplatni webinar koji ima za cilj, znači, malo da vam približi sve to što ja radim i da vam predstavim sve te neke novosti. A ono što planiram za ubuduće je da ti webinari budu tematski i da u okviru svakog webinara obrađujemo po jednu temu, svakako sve vezano za svesnost i sve ovo što radim. Tako da, na primjer, jedan webinar će biti emocije i svesnost, onda misli i svesnost, onda svašta nešto. I to bi bili, znači, ne dugo, sad tipa ono vremena, do dva, gde biste vi, pored ovog nekog, neke moje priče, dobijali svakako svaki put i neke konkretne tehnike koje ćete nositi sa sobom i koje će vam pomagati u nekim urgentnim, da kažem, situacijama kada potrebno da
da promenite svoju reakciju ili emociju ili telesnu senzaciju. Svašta nešto znam i svašta nešto želim da vas naučim. Ti webinari, kažem, održavat će se jednom ili dva put mesečno u zavisnosti od inspiracije i njihova cena će zaista biti simbolična, mislim, negde oko 10 evra će biti. Osim toga, dobrodošli ste i na moj YouTube kanal. Znam da pratite moja videa i jako mi je drago zbog toga. Neću sada da ulazim, prosto verujem da ste bili već. I on je dobio neki svoj novi koncept. A ono što je za YouTube jako interesantno, ovo je sada ekskluzivna najava, znači od 24. augusta na YouTube-u će krenuti da se emituje moja emisija i to je moja jedna od neostvarenih, sada ću i to ostvariti sebi. Želja iz mladosti, iz ranijeg perioda, da se bavim nekom vrstom, znači, ovakvog posla, javnog. I pravim prvu emisiju, Povratak u svesnost. Vrlo brzo ćete dobiti informaciju ko će biti gost. Te emisije su zamišljene, znači neće se pričati samo o ovome što ja radim, već će različiti ljudi iz ove sfere ličnog rada i ličnih transformacija pričati sa mnom o tome šta oni rade, imaćete mogućnost da se upoznate i sa nekim drugim tehnikama, metodama. Znači, sve u svemu, ovako, bit će ljudi koji imaju svoje autentične priče, što mi je najvažnije, i verujem da će vam se to jako dopasti i verujem da ćete me i tu podržati, kao i u svemu do sada što radim. I ono što je najekskluzivnije, o tome još nisam nigde pričao, evo večeras prvi put, kreirana je jedna mobilna aplikacija koja se zove Povratak u svesnost. Mobilna aplikacija je napravljena tako da svi budemo zajedno, jer ono što sam ja dobio često kao komentar od vas je da kada nešto šerujemo u grupi, prođe nekoliko dana pa se vama tek pojavi. Jednostavno, sada je algoritam Facebooka takav da te objave kasne, da jednostavno ne dopiru do velikog broja ljudi. I meni je nekada jako žao zbog toga, jer nekada imam nešto jako važno da vam kažem, da vas pozovem, da bilo šta. I ja kad stavim objavu, možda ne vidite svi. U stvari znam sigurno da ne vidite svi, jer ja tek posle 7 dana kada uđem na tu objavu, ja vidim da je videlo 90% grupe. Do tada to stoji, ili na primjer objavim nešto novo, a ono bude skroz negde dole, ne vidi se uopšte da je novo, novi video, nova najava za nešto, novi live. E, da toga ne bi više bilo, da bismo mogli svi zajedno da budemo tu prisutni stalno, napravio sam ovu aplikaciju. Znači, ja ću vam tu na dnevnom nivou deliti jednu dozu svesnosti kroz različite, da kažem, motivacione poruke, kratka videa, obraćanje, video obraćanja. Podsjećaću vas da se vratite u sadašnji trenutak, da ne lutate mislima. Jednostavno, bit će ovako vrlo aktivno i što je najvažnije, uvijek ću vam stizati obaveštenja, slaću vam tu obaveštenja kada izađe nešto novo, kada je novi projekat, novi video, nova emisija. Jednostavno, to će nam biti platforma gde ćemo moći da komuniciramo i gde ćemo uvijek biti svi tu zajedno na okupu u jednoj grupi. Ideja je da kroz neko vreme, kada ta platforma zaživi, kada vas veći broj ljudi bude uzelo u aplikaciju zapravo, da onda i ove konsultacije možemo da radimo na aplikaciji. Ono što je važno, nisam spomenuo da postoji opcija i 15-minutnih besplatnih konsultacija. To je za ljude koji još nisu sa mnom radili ili jednostavno u toku tih 15 minuta mi se čujemo i vi kažete o čemu želite da radite, a ja procenim i razgovaram sa vama o tome da li je moj rad u ovom trenutku za vas najbolje rešenje ili vam preporučim nešto drugo. Znači, postoji opcija tih 15 minuta besplatnih konsultacija pre nego što pristupite procesu rada. Tako da sam ja zamislio da i te konsultacije i sve drugo bude preko ove aplikacije.
I ako vam se sve ovo dopada, ja vas ovaj pozivam da preuzmete aplikaciju. Jednokratna cena je takođe 10 eura i više nemate, sve je besplatno, besplatni su pozivi, besplatne su poruke. Jednostavno u okviru te grupe ćemo moći da i vi međusobno razmenjujete svoje iskustva sa ovaj konsultacija, da delite svoje iskustva i jednostavno mislim da će vam biti svima jako zanimljivo. Pa očekujem da ovaj da ćemo se tamo ubrzo svi naći, ona je već aktivna. Tako da možete slobodno da je ovaj na sajtu aplicirate, da preuzmete i ja vam šaljem. To je što se tiče moje nove aplikacije Povratak u svesnost. I negde za kraj ovog dela ja želim samo da vam poručim: budi svoj i budi autentičan. I daruj ovom svetu sebe i sve svoje talente i svoju mudrost i sve ono što nosiš samo ti u sebi, jer si poseban i jedinstven. I kao i tvoj otisak prsta, ne postoje dva ista na ovom svetu. I budi siguran da sve to tvoje, autentično, što nosiš i što si doneo, stići će do onoga ko traga, možda baš kada mu je pomoć najpotrebnija. Jer zato smo ovde. I nakon ovoga, ja ću sada isključiti prezentaciju i prestaću da šerujem ekran, ali ću takođe prestati i da snimam. Jer ćemo sada da se pozabavimo vašim pitanjima, ako ih bude bilo, ja verujem da hoće. Imaćete mogućnost da pitate šta god želite, da podelite eventualno neko svoje iskustvo, razmišljanje i onda ćemo naravno da podelimo i moje poklone koje sam spremio za vas. A za istog razloga ja prosto želim sada da da bismo bili komforniji i komotniji i da bi mogao konkretno možda i da odgovorim i na neko lično pitanje, završit ćemo snimanje.